Pripreme za proslavu Nikoljdana su uveliko počele. Mnoge domaćice nemaju vremena da same naprave kolače, pa ih kupuju po slastičarnicama koje ove poslastice pripremaju po domaćoj recepturi. One nude bogat izbor ručno pravljenih postnih i mrsnih kolača. Šef prodaje po slastičarnice Golub, Marija Dobrić, kaže da će kolače koje oni prave zadovoljiti svačiji ukus i da su bez veštačkih dodataka. Ti neki postni kolači, znači sa kestenom, kokosom, imamo sa urmama, sojim šljivama, sa smokvama, sa narandžom, čokoladom, lešnikom, orasima. Sve su domaći kolači, bez surogata, bez nekih zamena, aditiva. Znači, potpuno prirodno kao naše bake što su pravile domaći kolači. Prošle godine poslastičarnica Golub je za Svetog Nikolu prodala skoro tonu kolača, pa su i ove godine spremni da odgovore na velike porudžbine, dodala je Marija Dobrić. Mi smo u velikim pripremama i velikoj guži, znači radimo u dve smene, tako da proširili smo neki asortiman kolača. Ista je cena za sve, tako da mušterije mogu same da biraju vrste, nisu uslovljene da već dobiju zapakovane kolače, nego po vašem izboru. Iz poslastičarnice Golu poručuju da su u toku akcije povodom slava i praznika i da se kolače prodaju po ceni od 998 dinara po kilogramu.